Hello, sada ću da vas učim kako da pravite egzalofarajd na tiganj. Prvo turite malo temperaturu na 6. Zato što tako se najbrže prže jaja i ono... Čekajte da se zagreje, kako da znate da se zagrijalo, pa lepo. Stavite ruku unutra i ako se ruka zalepi za tiganj, u stvari neće, ovo je teflon. Ako osjećate vrlo jaku bol, onda znate da je zagrijano. Sljedeća stavka. Ja mislim da bi trebalo malo se turi zejtin ovdje. Ček da dohvatim, nisam stvari. Ruku. Šta vam treba da pravite dobru kajgaru? Pa vidite. Treba vam jaja. Da, jaja vam trebaju i to velika, čvrsta jaja domaća, srpska, domaćinska jaja i to jaka, velika vam trebaju. Treba vam zejtin, ja koristim iskon, jer samo takav imaju u ovoj zemlji. Nemaju drugi zejtin, o da. O. Dobre. Idemo dalje, o. Zašto sokole u tuđe gnezdo slećeš? Sad kako ću da stucam ova jaja s jednom rukom, ja pojma nemam. Ja koristim drvenu kašiku da bi mešao i sve te stvari, zato što neću da izgrebem teflon, jer je toksičan, ili barem tako su mi rekli. Svakako neću da koristim metalne stvari, samo drvene, zato što drvo uvijek je prvo. Sad ovo izgleda da se prži, ali hoću da polomim jaje, ali moram jednom rukom samo, ček vidi mi se noge, neću da drkate. Ček, da li ću moći ovo jednom rukom, sad ću da vidimo. Majko Božja. Tako se to radi, bajče, opa. Ajde. O, kako puko je, bemo majko. Ajde. O, bajto. Sve sam rukom uljavio ova jaja, moram da perem ruke. Stavit ću 3 jaja, zato što mi trebaju proteini. I sada mešam, zato što hoću kajganu, ne želim ovu ligu. Hoću da mi sve bude čvrsto, malo, sitno. Ne moram da komadam i da stavljam paramane u usta. Hoću tako, jer volim ja tako. Ne voli svako ista jaja ko ti, pičko jedna. Ti voliš jaja na oko, daću ti ja kurac na oko, Nisam stavio sol, će posolim posle, boli me kurac. Stavio sam. Bože, koliko loše sam spremio ovo jaja sad. Dobro, nisu loše. Važno da sam ih spremio i da će nešto dočekati, ali... Što se tiče mene, mislim da je baš solidna kajgana. Mislim da je ovo gotovo, maltene. Dobre, tako se to radi. Sad lepo ovom... Tu da me tanjir.
tost nemam. Jebemo. Nemam leba, ko jebe leba. Ja sam pingu. I vidimo se kada otvorim na tanjir. Ispo mi je jebeni sir na tepih iz frižidera. E pa, evo vam je ovo rezultat naših rada i truda. I hvala vam što ste gledali. Što ste gledali krckove stvari. Kako da spremite jaja. Nešto što bi svako morao da zna. Ali ne znaju građani, zato što su građani govna. Samo vise po fakultetu, filozofskom i jedu pekari. I to skupoj pekari. Ček da vidim kako ispalo. Daj malo da zasolim. Tako se to radi. Sad će vidimo. To je to. Hvala vam što ste gledali. Nadam se da ste uživali, naučili nešto. Kako da pržite kajgnu koja valja neki kurac. Naravno, ima bolje od mene, ima i gori od mene. Sve u svemu, imat ćete kajganu u tarinju. Možda dodate ovako krastavci, papriku, sir, jogurt. Da imate pun doručak. I sada da ne slušate ovdje kako mljačkam i kako jedem. Hvala vam što ste gledali kako napraviti kajganu i doviđenja. Ćao!